da pređete ulicu, možete pozvati čika policajca, saobraćajca da vam pomogne, jel tako? Da. Da vidimo ovde šta kaže. Kada izlazimo iz automobila, to činimo uvek na desnu stranu, direktno na trotoar, izilazimo na kolovoz, jel tako? Da. Da vidimo ovde šta nam kažu. Na ulicama i putevima van grada dešava se često da nema trotoara, a takvih ulica ima i u gradu. Zato je veoma važno da znamo da se tamo gde nema trotoara, pešači uvek levom stranom ulice ili puta. Pa prema statistici koju ima Ministarstvo unutrašnjih poslova, preko 17, možda čak i 18.000 registrovanih motornih vozila na teritoriji grada Pirota. Od toga ogromna većina, dakle preko 16.000, jesu putničke automobili, što je stvarno previše za jedan grad veličine Pirota. I upravo je ovo jedan od načina da se i ovakvim manifestacijama, a ovo je konkretno Evropska nedelja mobilnosti i dan bez automobila, apeluje na građane kako bi smanjili prekomernu i nepotrebnu upotrebu putničkih automobila, pogotovo u našim saobraćajnim uslovima. Pirot je grad takve veličine da najveći broj poslova i potreba može da se zadovolji pešačenjem ili biciklu. Tako da i ova akcija ima za cilj da se apeluje na građane, da pređu na te, da kažemo, alternativne vidove kretanja, a u stvari ne bi trebalo da budu alternativni, već bi to trebalo da budu osnovni načini kretanja, to je pešačenje i biciklizam. A da se upotreba putničkog automobila svede na neku najmanju moguću meru samo u slučajevima kada je to neophodno. Pa to su aktivnosti promotivno-zabavnog karaktera, pre svega za decu predškolskog uzrasta, s obzirom da je to uzrast sa kojim je i najbolje raditi i period u kojem oni stiču neke stavove i znanja o zaštiti životne sredine, o bezbednosti saobraćaja koje će kasnije primenjivati u svom životu. U tom smislu, na delu ulice Srpskih vladara, koja će danas biti zatvorena za saobraćaj, organizovane su zabavne aktivnosti za decu, oni tu crtaju, nose transparente, a u drugom delu na trgu je organizovano takmičenje za decu osnovnoškolskog uzrasta, to je takmičenje na biciklističkom poligonu spretnosti, gde će naravno kao i tradicionalno i prethodnih godina najbolje dobiti nagradu, a to je bicikl, a naravno i svi ostali učesnici neke simbolične nagrade.